Kakve je boje potok Grigor Bitu? Potok u koji šumom teče, oprezno priđe jedan jelen, i napivši se vode reče, potok je kao šuma zelen. Kraj stijena potok dalje teče, od kamena se lome ćrebra, kakutajući zeko reče, potok je ovaj sav od srebra. Polje potok dalje teče, pod vedro nebo izašao, a lastavica ozgo reče, potok je kao nebo plav. I potok dalje teče, teče, na njim oblaci bijeli stoje. Lebdeći bijeli leptir reče, potok je ovaj bijele boje. S mnoštvom zvijezda dođe već, ugasi svoje boje dan. Plašljiva crna tiho reče, gle, sav je potok od zvijezda.